Kakva je bila reakcija roditelja na auto? Brate, ne mogu da ti opišem. Ček samo da upalim ovaj geng. Brate, znači ono, ljudi, kad sam kupio auto, prvenstveno, pričao sam već sto, znači moji roditelji su bili na neki način protiv da ja kupim tako skupo auto. Pogotovo Kevica, to jest mama. Da ne, Kevica, ja volim tako da zovem. Kevica je bila protiv da kupim auto 30.000 evra, jer puno je para, ali dok sam ja, ljudi, moje Kevici objasnio da sam ja stavio donation goal, dok sam objasnio šta je donation goal, dok sam objasnio da moram da kupim auto 30.000. Znači, ona kaže, pa nemoj kupiti, uzmi sebi pare. Ne, šalim se, naravno, ali hoću da kažem da moji roditelji su stvarno bili onako previše ponosni, srećni, ali znaš, ona kao skupi auto, znaš, sine, pazi gde parkiraš ovo, ono, znaš, tako da, mislim, klasične reakcije roditelja, mnogo čisto sve. Samo što kažem, ovaj, dok sam ja objasnio svojim roditeljima da sam ja stavio donation goal od 20.000 evra, jer ja, ljudi, kad streamujem, ništa ne pričam, ja sa Kevom, BP Johnny mi donirao 1.000 evra. Mislim, znam nekad reći, ono, imam dosta donacija, ljudi mi doniraju, pa mama pita kao, ko to donira, kao, svaka čast tim momcima, ljudima što, momciva, svaka čast tim ljudima što doniraju, kao, ne znam, ono, baš, još nejasno joj je da, znaš, neko dođe meni donira pare, znaš, kao. I to mnogo, mnogo velike pare, brate. Ja sam znao za dan da od donacije uzmem 1.500 evra. Ja dođem i kažem Kevici, rekao je, kao, uzao sam, danas bilo donacije 1.000 evra. Ona padne, brate, ne možeš da veruješ, razumeš? Evo, ja spao za ovo! Lajkite, braći, stream, tako da